Slavica, koliko ono kati ima vaša kutija? 7? Ja, čekaj malo. Koliko kati ima ova kutija? Koliko naša, čo sam ti kupio? Ja. Čekaj da vas brojim, ovako. 2, 4, 6, 12, a jedno 87 ovako od oka, od oka. Slavica, znaš koliko ima naša, čo mi je Franko kupil? 88, crkni Slavica! Evo je. Naša, naša. Ja. Če ne bi se ovo Trump moglo promijeniti va de piccolo zvane? Ne, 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 ne de piccolo zvane. Lage da stavim kjuk tower.